Već na prethodnom predavanju smo pomenuli da se period stare srpske književnosti završava stvaranjem Gavrila Stefanovića Venslovića. Gavrila Stefanović Venslović je živeo od 1680. pa do polovine, dakle, 18. veka, do 1749. godine i ostavio je zaista jedan dubok trag a, u, ne samo u književnosti, nego i u kulturi srpskog naroda. A, treba reći da je on bio jedan od monaha u manastiru Rača, među monasima koji su vrlo vredno vodili računa o kulturnoj baštini srpskog srednjeg veka, koji su prepisivali rukopise i vodili računa o toj zaostavštini. Međutim, posle velike seobe, svi ti monasi prelaze sa srpskim narodom na teritoriju Austrijske carevine i nastavljaju svoj kulturni rad. Gavri Stefanović Vensović je dosta putovao, vodio je računa o tome da se viđa sa srpskim narodom, da što više propovedar je bio jedan od najboljih besednika u 18. veku, ali možemo reći da je najviše delovao u Sant Andrej. Njegov učitelj je bio Kiprijan Račanin i zaista za to vreme Gavrili Stefanović Venslović je pokazao neobičajeno savremene, moderne ideje, iako kažemo da se njegovim stvaralaštom završava onaj stari period srpske književnosti, koji je povezan sa Vizantijom i Srednjim vekom, na neki način Gavle Stefanović Venclović stvara preduslove a, za novu, stvaranje nove kulture. Naravno da će a, kulturni poslenici koji dolaze posle njega a, utemeljiti i staviti prave okvire za našu kulturu, ali o, na neki način Gavre Stefanović Venclović je bio a, preteča njihova. A, pre svega, mi možemo reći da je jedan čitav vek pre pojave Vuka Karadžića upravo ovaj naš stvaralac započeo neke reforme u jeziku i započeo je nešto što je Vuk Karadžić nastavio i usavršio 100 godina posle Venclovića. A, nedovoljno je poznato da je Gavri Stefanović Venclović upravo a, dao glasovima dž, č i dž ove znakove, da je on uveo jeli, u našu azbuku ta tri slova. A, takođe, mi znamo da je Vuk Karadžić preveo novi zavet i u svakoj kulturi, u svakom narodu, onaj čovek koji je preveo sve to pismo na narodni jezik, ima istaknuto mesto. Mi znamo da je Vuk Karadžić preveo novi zavet, a Đura Daničić stari zavet. Međutim, Kipri, međutim, Gavri Stefanović Venclović je ostavio nekoliko svojih zbornika, nekoliko hiljada strana svojih tekstova i s obzirom da je veliki utice na njegovo stvarala što imala Biblija, s obzirom da je bio pripadnik te stare srpske književnosti, mi možemo naći prevod Biblije, ali ne u jednom celovitom obliku, već razasud kroz različite priče i primere. Kad bi se sve te stvari sabrale na jedno mesto i na sistematičan način uredile, mi bismo imali prevod Biblije i prevuka Karadžića. Takođe, On je veoma zaslužan što je staru srpsku književnost na neki način približio narodu koji je izgubio neku vezu sa tim stvaralašama. On je uspeo da učini aktuelnim ono što je bilo aktuelno u srednjem veku. On je to uspeo da učini aktuelnim i u 18. veku. Čak se bavio iskupljanjem narodne književnosti, imao je ideju koju je kasnije Vuk Karadžić, on je dakle poznat u našoj kulturi upravo po tome. Naravno, da je obim tog rada pri skupljanju narodne književnosti kod Venclovića nije bio toliko zastupljen, ali eto, vredno je pomenuti da se čak bavio i time. Inače, Gabriel Stefanović Venclović, iako, opet ponavljamo, pripada formalno kao poslednji pisac svojim stvaraloštom se uvrštava u tu staru srpsku književnost, neosporno je reći da postoje barokne tendencije u njegovom stvaraloštu. Barok je književno-kulturna epoha koja, figurira pre prosvetiteljstva i ona je karakteristična po kontrastima, po kitnjastom stilu, po nagomilavanju reči i tako dalje. Upravo je Gavril Stefanović Venclović imao to u svom stvaralaštu. Mi ovde kažemo da su to barokne tendencije. Ne možemo reći da je njegovo delo barokno. Njegovo delo više odgovara srednjovekovnom, srednjovekovnoj tematici stvaralaštu. Dakle, on je bio monah i možemo reći da u njegovom delu Biblija je izvorišna knjiga, teme o kojima on govori su bogotražiteljske, pokajničke teme. Ali sa, sa druge strane, ono što ga čini veoma savremenim jeste, jesu te barokne tendencije koje postoju u okviru tih motiva i tema i takođe ideje koje su na neki način bile uvod za prosvetiteljstvo. Recimo ideje o značaju obrazovanja, o značaju škola i tako dalje. Inače, Gavrija Stefanović Vencović je poznat kao kritičar a, svega što je lošeg, pa čak i onog što je loše u crkvi, iako je i sam bio monah. Prema tome, on je bio na neki način vrlo otvoren e, i savremen po svojim idejama. U njegovom delu zaista ima dosta kontrasta. On a, pravi razliku između opšteg i nacionalnog, između a, tela i duše, između dakle duhovnog i materijalnog. On između dobra i zla, između svetla i tame. I često će u njegovim besedama, u njegovoj poeziji, pa čak i u nekim njegovim dramskim tekstovima, biti izraženo, izražena ta napetost između kontrasta i čovekova opredeljenost za, jedan od ta, od, za jedno od te dve krajnosti. Takođe, stilske figure su vrlo karakteristične za ovoga pisa i mi možemo reći, ono što je veoma interesantno, jeste da je najveći, poznavala crpskog baroka, samim tim i Gavrila Stefanovića Venclovića bio, uh, uslovno rečeno, naš savremeni pisac Milorad Pavić. Uh, Milorad Pavić je napravio jedan zbornik Venclovićevih tekstova koji je nazvao Crni bivo u srcu uh, po naslovu jedne pesme koje je Venclović napisao i upravo Milorad Pavić koji je poznat ne samo u našoj književnosti, nego i u evropskoj književnosti kao pisac uh, jednog osobenog stila kao pisac koji je upravo na svom stilu a, i jednom a, kreativnom, a, možemo reći, pristupu koji podrazumeva igru a, u svom stvaranju. A, dakle, on je po tome bio poznat. Možemo reći da je Gavri Stefanović Ventlović ostavio na njega jedan veliki utisak i da je on koristeći delo Gavrila Stefanovića Ventlovića izgradio i svoju književnu tvorevinu, da negde u temeljima Pavićevog stvaralaštva Imamo Venclovića. To je vrlo interesantno zbog toga što pomenjemo te stilske figure. Stil kojim je pisao Venclović je vrlo interesantan. Naravno, tu imamo i gomilanje sinonima, što je jedna od odlika samoga baroka, kao što smo rekli. Međutim, ono po čemu se izdvaja Venclović nije taj kulturni rad. Re, rekli smo da primat u tome preuzima posle i Dositoj Obradović i Vuk Karadžić i još neki drugi naši a, a, kulturni poslenici. Međutim, on po čemu je bio najviše poznat, jesu besede i jeste poezija. Što se tiče besedništva, tema njegovih beseda je bila uvek u funkciji prosvećivanja naroda. On je nedeljom, posle liturgije, držao besede, kao što se i danas drže besede u pravoslavnim crkvama svake nedelje, i te besede je držao na narodnom jeziku. On je želao da ga narod razume, da ga narod shvati opet, kad već govorimo o jeziku, treba reći da je Gabri Stefanović Venclović pisao na srpsko-slovenskom jeziku i da je pisao na narodnom jeziku. I mi možemo čak i u njegovom prezimenu videti, njegovo prezime je, dakle, njegov otac se zvao Stefan, i e, najverovatnije je ovo Venclović je prevod Stefanović, zato što Stefan znači venac na grčkom jeziku, venac ili kruna. I upravo je želeći da pokaže značaj narodnog jezika, Venclović to drugo prezime stavio kao prevod ovog grčkog da bi pokazao da, da je narodni jezik nešto što a, treba isticati. Po tome je on preteča prosvetitelja. Dakle, on je u tim besedama govorio, teo je da pomogne ljudima. A, imao je, naravno, govornički dar i, i govorio na tom narodnom jeziku i govorio o tom značaju prosvećivanja. Ali njegov pokušaj da pomogne ljudima se pre svega izviro je iz toga što ljudi nedovoljno poznaju sebe. I to nije bio slučaj samo u 18. veku. Ljudi prosto vide sebe u različitom svetlu. Nekada sebe precenjuju, a nekada sebe potcenjuju. Mera prema sebi koja je objektivna, koja je istinita i ispravna, je nešto što je veoma teško postići. Naravno, nije nemoguće. A, I upravo je Venclović imao ideju da na taj način pomogne ljudima. Koliko ljudi ne poznaju sebe, to se e, vrlo dobro vidi na različitim primjerima. Recimo, čovek i kad je mrtav pijan, ubeđuje ceo svet da je trezan. Hvalisavac kada se hvali, on uopšte ne zna šta radi. I vi kad mu ukažete na to, on će se na, na vas naljutiti. Interesantno je, jeli, kad Ljubomir Nenadović, da bi kazao svom prijatelju, da ovaj, ne priča ono što je istinito, on kaže, kad bih ja govorio ono što ti govoriš, mene bi svet sa pravom nazvao lažovom. Od prilike, ljudi ne znaju i nemaju tu, tu meru prema sebi. U svojim besedama, Gavri Stefanović Hensović je upravo to, pokušavao je da otkrije istinu. Pokušavao je da skloni a, jednu masku koja postoji a, ispred svakoga od nas, jer vrlo smo često skloni da lažemo sebe. I njegove besede su bile zapravo takve, bile su oštre, a, gađale su u centar, da tako kažemo, razobličavale su mane, razobli, razobličavale su a, laž. I on je pokušavao da na taj način osvesti i probudi ljude. I zato možemo reći da je Gardis Stefanović prosvetite. A, Inače, kad govorimo o prosvetiteljstvu, o značaju obrazovanja, Jedna forma ovaj prosvetiteljstva, možda je sad ovo što pričam suviše slobodno i suviše uh, e, e, hrabro reći, jeli, da je naša faza našeg prosvetiteljstva bila već u srednjem veku, kod Svetog Save, da tako kažemo, da je počela tada, ali to nije bilo u onom smislu reči o kome smo govorili kao u zapadnoj Evropi, jeli, gde je kult razuma bio najviše izražen. Mi možemo reći da je ipak Gavrili Stefanović Svenslović preteča do Siteja Obradovića. On je govorio o značaju škole, on je govorio o značaju obrazovanja, on je govorio o tome da ljudi moraju da postanu bolji. Ali ono što je interesantno, on je u svojim besedama koristio Bibliju, i već smo to malo prespomenuli, da je praktično Biblija delo koje je prevedeno u delovima i rasuto po celom njegovom stvaralačkom opusu koji je imao. A, izdvaja se u vašim čintankama, naći ćete besedu šajkašima I ta beseda šajkašima, ko su šajkaši? Šajkaši su upravo bili ovi ljudi koji su živeli na samoj granici a, a znamo da je granica između Turske i Austrije, tada bile su reke Be a, Dunavi i Sava I šajkaši se i zovu po onim čamcima, koje su se zovu šajke Inače, interesantno je da upravo te reči potiče i ime za šajkaču, jer šajkača liči na taj čamac Dakle, u besedi šajkačima koje imate u svojim čitankama, Garli Stefanović Sventović govori o značaju vaspitanja dece. On kaže da se vreme promenilo, da su se ljudi okrenuli na zlo, na bezakonje, da su zaboravili na, na Božije zakone. E, kaže, velimo da se vreme obrnulo i stražnje su nastale godine, zle i opake, obrnuli su se ljudi i zopačili se, te su stražnji postali od Božije milosti, uklonili su se od dobra na zlo a ako razmislimo i shvatimo da su ove reči nastale skoro pre 300 godina, a, da su tada napisane, a, a vidimo kako je danas stanje, možemo reći da je a, i te kako ovaj tekst aktuelan i danas, da tako kažemo. On ovde daje savete roditeljima kako treba vaspitavati decu, pa kaže čak da decu treba i fizički kažnjavati, da ih treba terati u škole ako ne žele da uče, da onda deca treba da rade. Jer ukoliko ne rade, ukoliko nemaju aktivan odnos na životu, da li kroz fizički rad, učenje nekog zanata, jeli, ili kroz učenje, a onda deca postaju neradnici i zli ljudi. Možda je razlika između Dositeja Obradovića i Vencovića upravo u tome što je Dositeja Obradović mislio da obrazovanje samo po sebi čini čoveka boljim. I mi ćemo to vidjeti kada budemo radili pismo Haralampiju. A Gavri Stefanović Venclović ne uzla se samo u obrazovanje. On smatra da je Bilo koja vrsta stvaralaštva, makar to bio i običan rad, a, može učiniti čoveka bolji. Naravno, obrazovanje se tu ne dovodi u pitanje. Ona da takođe ovde ukazuje na loš primer koji roditelji daju deci. On govori o tome da su ti roditelji lenji, da, a, da na neki način ne vode, na, ne vode a, svoju decu pravim putem. Kaže recimo da kad se deca probude, majke odmah gledaju da im daju hranu Da brinu za njih, ali da ne brinu na pravi način Ne brinu o onom sistemu vrednosti koji bi trebalo da bude ustanovljen u detetovoj duši Zapravo Dostojevski kaže put do pakla popločan je dobrim namerama Vrlo često roditelji tada, a evo vidimo sigurno i danas u ovom vremenu Postoje jedan psiholog koji kaže da je nekada bio matriarhat, pa patriarhat Dakle, matrijarhat kad je žena bila glavna, pa patrijarhat kad je muškarac, a kaže u stvari da je došlo vreme kada je dete u centru, kada dete vaspitava svoje roditelje i komanduje im. Već tada, jeli, ovaj, kod Venclovića u ovoj besedi mi vidimo neku tendenciju za to. A to se prističe iz prevelike ljubavi prema deci, koja možda i nije na pravi način postavljena. Kažem, Dostojevski kaže, put do pakla popločan je dobrim namerama. To znači da ćete vi nekoga odvesti u propast ili u pakao, a, samo zato što imate dobru nameru prema njemu i zato što mislite da ga volite, ali ga ne volite na pravi način. U svakom slučaju, vrlo jedna aktualna beseda koju treba pročitati i a, napraviti jedno upoređenje između sadašnjeg i ondašnjeg vremena a, i videti koliko je zapravo Gavri Stefanović Venslović imao sluha za zajednicu, koliko je imao sluha za to da se ljudi oplemene i obrazuju. Inače, o poeziji Gavrila Stefanovića Menslovića ćemo govoriti na narednom predavanju i na taj način ćemo zaokružiti stvaralaštvo ovog velikog a, našeg pisa.